Dobro je pričati o kulturi, jer ukoliko se o kulturi ne priča, znači da ona stagnira. Lično na stagnaciju gledam kao na nazadovanje. Odgovor smo mogli da nađemo u grafitu koji je bio ispisan na kući Đure Jakšića, godinama je tu bio, prolazili smo svakodnevno pored njega. On je glasio, nije bitno šta će biti, već kako je do toga došlo. Došlo je nebrigom prethodnih generacija. Đure Jakšić je izašao iz te kuće pre 150 godina. Nijedna generacija se nije odvažila da uvaži njegov lik i delo i njegovo stvaralaštvo. Ova generacija jeste i želimo na jedan način da se odužimo za sve što je uradio za srpsku kulturu i umetnost. A uradio je puno, želimo da se odužimo na taj način što ćemo izgraditi novu kuću na mesto gde je nekada postojala, a gradimo novu jer je struka rekla da je prethodni objekat bilo nemoguće rekonstruisati. Šta će biti i kada je izgrađeno na mestu nekadašnje kuće Đure Jakšića? Realnim sagledavanjem potreba grada Kragujevca, kultura dobija veći prostor, kao i vinski turizam. To će se odraziti ne samo na infrastrukturno unapređenje u oblasti kulture i stvaranje boljeg ambijenta u našem gradu, već će doprineti i boljem pozicioniranju grada na kulturnoj mapi naše države, ali i u nekim drugim oblastima. Kreiranjem, dakle, ovakvog jednog objekta, Kragujevac će potvrditi lidersku poziciju kada je kultura regiona ovog u pitanju, ali će se profilisati, verujem, i kao novi promoter vinske kulture. Primarna funkcija te buduće kuće Đure Jakšića bit će za potrebe kulture. Dakle, organizovat ćemo u kontinuitetu književne večeri, likovne izložbe, oformit ćemo savet, umetnički savet kuće Đure Jakšića, predstavljat će nam se dobitnici priznanja Đure Jakšića za tekuću godinu, radi se o nagradi za najbolji zbornik poezije u tekućoj godini i prethodnim godinama, čitanje poezije uz muzičke sadržaje, koncerti mladih umetnika i onih dokazanih, naravno, raspisivat ćemo literarni i likovni konkurs na temu Đurinih dela. Dakle, želimo da oživimo njegov duh na ovaj način, imat ćemo jedno živo mesto i novo mesto okupljanja kragujevačke kulture, dakle i kragujevačkih umetnika i publike.